ima jedan deo pesme, stih koji kaže pričat će ti o plovidbi ti što nisu sidro digli, znaš. I veoma često vi imate da vam govore o razvoju startupa, preduzeća, ideje, ljudi koji nikad nisu išli tim putem, koji nisu osetili ništa, ni od strahova, ni od želja, ni od zadovoljstva kad uspe ideja. I onda je cilj da ja sve ljude koji hoće time da se bave usmeravam na druženja gde će da sretnu ljude koji su nešto prošli od toga, koji su imali uspešnu priču, koji su imali exit, koji danas imaju svoju priču i svoje preduzeće i tada ih ili usmeravam na ljude u lokalu da odu sa njima, da se posavetuju, normalno, uglavnom smo i mi tu da im asistiramo, da pomognemo, ili usmeravamo, mi imamo naše programe i startup vikenda, i takmičenje biznis ideja, i hakatona, da prođu kroz to.